praksa jeste program koji mi realizujemo unazad mnogo duže nego što na tom polju sarađujemo sa gradom, negde oko 20 i par godina, tako da je sam program prosto stariji od nekih od vas. I pored njega svakako treba napomenuti program pripravnika koji je se ponovo aktivirao 2019. godine, kao i program Moja prva plata koji je krenuo od prošle godine. Ukupno po svim ovim programima u prethodnih 5-6 godina, a za program Moja prva plata mnogo manje, samo jedna godina, uključeno je više od 600 lica. Naše zaista zadovoljstvo da možemo da pružimo podršku svim mladim ljudima, da se osposobe za samostalan rad u struci, da steknu prve neke svoje radne i poslovne korake i da je to bude njihova odskočna daska za kasnije. Kao što je napomenuo Miloš, znači to može da bude vaša prekretnica za dalje vaš profesionalni razvoj. Inače, vi ste korisnici programa Stručna praksa koji finansira lokalna samouprava i zaista je vredno izuzetnog poštovanja to što je grad imao sluha i što je prosto osetio tu neku potrebu da su potrebna dodatna sredstva kako bi se nadomestio, uslovno rečeno, nedostatak javnih poziva stručne prakse koje finansira Republika Srbija. Upravo zbog toga ste vi ovde i svaki od vaših poslodavaca je obezbedio mentora koji će pratiti vaš profesionalni razvoj u okviru firme i pružiti svaku potrebnu stručnu i profesionalnu pomoć. Što se mene tiče, zaista želim vam svu sreću, napredak u vašem poslu i da sve protekne onako kako treba i najbolje moguće vreme.